Ćao drugari, sreda, dan da odradimo jedan dobar kardio trening. Nema uvodne priče, nemam danas šta da vam kažem, ali zato imam da vas dobro prezlim. Vidi ovo, trening radimo samo iz dva dela. Prvi deo, non stop kretanje. Drugi deo, non stop kretanje, znači non stop kretanje, ceo trening, zaključujem. Zagrevanje, 10 minuta non stop kretanja, 30 sekundi bare walk. Znači, samo je bitno da se krećeš četvoronoški. To što je po gajbi malo prostora, možeš levo, možeš desno, na ćošku možeš ovo, ali u svakom slučaju krećeš se non stop četvoronoške, vodiš računa da je stegnut stomak, vodiš računa da se ne rotiraš uopšte i to je to. Drugih 30 sekundi plank march, dakle tu sam u planku, idem jednom pa drugom rukom, opet vodim računa samo da se ne rotiram. Znači, treba da menjam strane oslonca i da kor tako radi, malo više s jedne, malo s druge strane. Treća stvar, jumping jack. Imamo dve varijante sada koje sam izmislio. Prva je ta, druga je ova. Možete da ih kombinujete. I četvrta, visoka kolena. Vodite računa da dignete koleno dole. Postoje neke mišiće koji se u toj poziciji aktiviraju. U svakom slučaju, ne koristimo ih baš dosta na taj način aktivno. Igrajte se s time. Onda, mi ovakve treninge, kada imaš veliki broj ponavljanja, zovemo u crossfitu čiperi, i ovo je neki trening u svakom slučaju prilagodljiv svakome. Nemojte brinuti za to. Ja sam ga nazvao korona čiper. Možete misliti zašto. Dok piva vam u žutu. Letnik. Čekamo leto. Dakle, 100 čučnjeva. Samo radiš air squatove, vodiš računa. Pre svega, pričali smo o tome prošle nedelje, da ovde u donjoj poziciji imaš uspravne grudi, prava leđa, dobru lumbalnu krivinu i da osetiš da se dupe zateglo na kraju pokreta. Kad si gore, ekstenzija kolena, ekstenzija kuka. I ideš u te pokrete. Ne žuriš, pa da stvari ispadaju ovako. Znači, nećemo to. Hoćemo pun pokret. Druga stvar, burpee. Imamo onu najtežu varijantu gde se bacamo i skačemo, imamo one lakše varijante gde se spuštamo polako i polako ustajemo. Svako će prema tome koliko može da izdrži, da radi jakim tempom, prilagoditi način izvođenja. Treća stvar su nam trbušnjaci. Rekli smo da ćemo zavolati neki peškir ili nešto, staviti ispod lumbalnih leđa i podizati se da pipnemo prste i vraćati se. Fokus je znači na kontrakciji stomaka. Sljedeća vežba, step up, imamo krevet, imamo formarić, imamo trosed ili bilo šta drugo. Dignem se jednom, spustim, pa se dignem drugom nogom. Ukoliko neko želi izazovniju verziju treninga, može da se nečim optereti, imali smo ono opterećenja. Sljedeća vežba nam je Campbell squat stick. O njemu smo pričali dosta, ja ću opet uraditi onaj gimnastički pozdrav, nemojte da brinete. Dakle, pustit ću sebe u sveću dole, pustit ću da padam slobodnim padom i pred kraj ću da gurnem noge skroz do dupeta i da se pomognem rukama i da se dignem. O tako. Ukoliko ne možete ovo da izvedete, imate varijantu da stavite sebi nešto na što ćete leći, što je to više, to vam je lakše da ustanete, ali tako? To je jedna varijanta, druga ne tako srećna varijanta, ali može, je da se pomognete rukama, da se gurnete rukama pogozdo. Ali opet kažem, bolje je da imate neke 2, 3, 4 strunjače ispod leđa, pa da to bude tako. I posljednja vežba, palm to elbow, znači u pitanju je plank. Podignem se jednom, drugom, pa se sljedeću podignem obrnuto i tako dalje. Za kraj. E sada, jedna vrlo važna stvar. Možete da napravite kardinalnu grešku odmah na početku i da radite sve dok imate snage bez prestanka. Šta se onda događa? Previše se umorite i nemate dovoljno kapaciteta da se oporavite i normalno nastavite trening. Ono što je moj savjet kod izvođenja ovog treninga jeste da ako gledate na primjer onaj pokazivač obrtaja u automobilu, nikada ne idete u crveno, nego da ste recimo između žutog i narandžastog sve vreme. Što znači da, ukoliko imam 90 burpija, lezi, ustani, skoči, ja mogu da uradim 2, pa da uradim
dva udah izdaha, pa da uradim još dva i da tako izdržem da uradim manje više 90 u komadu bez duge pauze. Nasupra toga, ukoliko uradim 15 za 30 sekundi, sva je prilika da ću provesti na kolenima nekih 30 sekundi. Trening neće imati toliko poente, neće mi biti toliko efektivan i verovatno neću ni završiti sve. Želim vam puno sreće i uspeha. Nešto sam zaboravio. Svi koriste Instagram. Ovo sam ja. Ovo je prvi tim. Naravno, subscribe i zvonce na ovaj kanal ukoliko vam se to sviđa, ukoliko pratite. Ja vas pozdravljam, želim vam lep dan, energičan. Vidimo se sutra, ćao!